Ok. Evo me sada da uradim lakši deo posla za danas, to je da dam obaveštenja o izvođenju nastave na predmetu energetska elektronika za studente treće godine modula za elektroniku Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. Ja mislim da je šifra još uvek 13E043EE, možda se pojavila i 19E043EE, međutim to je isti predmet, energetska elektronika koju držim ja, Predrag Pejović, mene znate, držao sam analognu elektroniku koja je obavezan predmet, ovo nije obavezan predmet, ovo je izborni predmet, energetska elektronika, držao sam pre toga električna merenja koja su obavezan predmet i izborni predmet praktikum i softverskih alata u elektronici. Dakle, znamo se i otprilike sličan metod rada kao i do sada možete da očekujete na ovom predmetu. Dobra vest za vas je da ništa se ne menja u odnosu na prethodnu godinu. Dakle, neću na ovome predmetu ništa menjati pošto se nisu stekli uslovi. Dakle, ići ćemo online, što ste već videli na sajtu. Predavanje su već okačena, materijali za nastavu su već objavljeni i okačeni. Možda će nešto malo tih materijala da bude doterano, ali neće ništa suštinski da se menja. Možda ću kod ispravljača da dodam malo teksta ili tako nešto, međutim to je sve kozmetika, dakle ništa se suštinski neće promeniti. Pošto se nisu stekli uslovi da radimo normalno, neće ni ove godine biti laboratorijskih vežbi, a one su i onako bile predviđene da se promene jer su za niz studenta bile prilično teške, tako da nećete ih raditi ove godine. Od predispitnih obaveza imate kolokvijum koji nosi 50% ocene. Tu se rade prva dva zadatka. To su prve dve teme koje nisu, da, jeste, prve dve teme koje se obrađuju, neizolovani DC-DC konvertori i izolovani DC-DC konvertori. To se dosta dugo obrađuju te teme zato što su one osnov za sve što se kasnije priča, posle se sve lako izvodi kada ste to razumeli. I taj kolokvijum je nadoknadiv u svakom ispitnom roku. Dakle, u bilo kom ispitnom roku vi možete da uzmete i da polažete i taj kolokvijum, tih 50%. To je to. Dakle, kolokvijum je potpuno nadoknadiv, može se nadoknaditi u bilo kom ispitnom roku. Možete ispit da polažete na taj način iz dva dela. Prvo da položite kolokvijum, pa onda posle da polažete preostala dva zadatka, a možete i odjednom, ako možete da stignete, a ne bi trebalo da bude problema ako znate, da uradite sva četiri zadatka za 3 sata koliko je predviđeno trajanje ispita. Dakle, predavanje imate, materijale za nastavu imate, okačeni su, sve vam je javno dostupno, besplatno, potpuni uvid imate. Konsultacije će biti uživo ovde na fakultetu, to ćemo se dogovoriti mailom kada se ustali raspored. Vaš predstavnik, delegat, kako se to već zove, bi bilo možda zgodno da mi se javi, da imam njegovu email adresu i koju se nadam da neću izgubiti, da bi imali kontakt u slučaju da dođe do nekih izmena, što ne očekujem da će se desiti. Dakle, glavno saopštenje, da rezimiram, glavno saopštenje za energetsku elektroniku je da nemam šta da vam saopštim. Sve se odvija isto kao i prošle godine i očekujem da će na sličan način da se i okonča. Relativno lepo, relativno lako, u nekoliko rokova će svi položiti ovaj ispit. Eto, to je to. Srećan rad, šta drugo da vam poželim.